koje ćemo čuti je pesma Šta je ljubav? To će nam reći Nataša Petrović, a autor muzike teksta aranžmana je Miroslav Pap. A odmah posle toga čućemo pesmu Toplo hladno, za koju je muziku uradio Jovan Adamov, tekst Saša Božović, a aranžman je delo Jovana Adamova i Lada Leša. Pozivam Petrović i Natašu. Pa će
Bravo, bravo, Neđice. Izvini, ja sam te bio malo pre prekrstio, ovo je Neđica Mijajlović. Da te pitam nešto, je li bilo toplo ili hladno dok si pevala? Pa ne znam, meni je bilo toplo. Toplo oko srca ili je topla temperatura napolju? Toplo oko srca. Sjajno, molim vas aplauz, naravno veliki za nju, a i za devojčicu Mirelu Petrović koja je takođe fino otpevala ovu prvu pesmu. Inače, dužan sam vam informaciju da je naša prva, da je prva solistkinja iz Skoplja, a da je druga solistkinja Neđica iz Brčkog. A sad ćemo čuti jednu devojčicu iz Novog Sada. To je Teodora Stanković, koja će otpevati pesmu za koju muziku i aranžman uradio Lado Leš, a tekst je delo Dragoslava Guzine, zove se Ja i jastuk moj. A posle nje ćemo čuti jednu vašu sugrađanku, to je Marija Stefanović, koja će otpevati pesmu Zaigraću sa Milanom, a kompletan autor je Sanja Milanović. Aplauz za ove dve princeze što ćemo ih čuti. Kako noć ima, leti sa ovima. Thank you.
da bude. Koraknuću s melovinom i to je za ljude. Zaigraću sa Milanom, nek bude šta bude. Kako je pevati pred tvojom publikom? Super. Je li bilo treme? Ne. Je li Milan u publici? Nije. Pa gde je? On je u Boru. U Boru? A možda je došao baš zbog tebe? Ne znam. Dobro, Milane, ako si tu, mahni nam samo ovo. Dobro, idemo dalje. Čućemo sada našu gošću iz Zenice, koja se zove Hana Hasimbegović. Otpevaće nam pesmu Kad muzika svira. Kompletan autor pesme je Said Jusić. A posle toga ćemo čuti još jednu vašu sugrađanku, Katarinu Gavrilović, koja će nam otpevati pesmu gde je autor teksta iz muzike gospodin Nenad Ilić. Molim vas, aplauz za autora. A autor aranžmana je Lado Leš. Pa da čujemo ove dve naše princeze kako će pevati. Oh,
Katarina, jesi li stvarno tako dobra kći kao što kaže ova pesma? Jesam. E, zbog toga još jedan aplauz mora, je tako? A sada ćemo čuti gošću iz Podgorice, Anju Jovanović, koja će otpevati pesmu Kad porastem, bit ću dijete. Muziku je uradila Dijana Bogićević, tekst Saša Božović, mislim da sam dobro pročitao, i aranžman Veselin Frenki Bogićević. A posle nje će nam jedan dečko iz Niša po imenu Đorđe Marković reći šta je ljubav. Muzika, tekst i aranžman za ovu pesmu je delo Minje Markovića. Pozdravimo prvo našu lepoticu iz Podgorice, Anju Jovanović. Thank you.
eto, čujete koliko ima sjajnih numera, žiriju stvarno neće biti lako, a tek ćete čuti. Ali da mi čujemo i ko je u žiriju, u stručnom žiriju. Predsjednik žirija, profesor doktor Suzana Kostić. I ostali članovi žirija su magistar Zoran Stanisavljević, doktor Milija Gudžuganović i profesor Danijela Hodoba. Evo, umeđu vremenu i magistrirala, tako da profesor magistar Danijela Hodoba. I čućemo dve poslednje kompozicije u ovoj nižoj kategoriji. Njih će izvesti gošća iz Skoplja Anastasija Mijucić iz, iz Klokočevca, ja se izvinjavam, a autor je iz Skoplja Aleksandar Džabazov, autor muzike i teksta, a aranžer za ovu pesmu je bio Nenad Ilić. Dejan Ilić, pardon, bito da je neki Ilić, Iver ne pada daleko od Klade. I poslednja pesma koju ćemo čuti u nižoj kategoriji je pesma... E, ja sam napravio malu grešku, izvinjavam se. Poslednju ćemo čuti ovu koju će izvesti gošća iz Klokočevca Anastasija Mijucić, a pre nje ćemo čuti Janu Čeklanović iz Negotina. Muzika i tekst Nenad Ilić, aranžman Nenad Ilić. Ja se izvinjavam što sam malo napravio u malu rokadu, ali nije problem. Znači, prvo slušamo Janu, pa posle toga Anastasiju. Kaže, mami, nemoj da me mučiš. Isto me se tata čuje, ustaj, dječe, svete. Stane svete vaše pore, nekada sam i ja bio dete. A ja kao spavam doma i glava mi buči. Danas ja u školu neću, baš mi se ne uči. A ja kao spavam doma i glava mi buči. Danas ja u školu neću, baš mi se ne uči. Kaže, mami, nemoj da me mučiš. Isto me se tata čuje, ustaj, dječi svete. Sanja svete vaše pore, nekada sam i ja bio dete. A ja kao spavam doma i glava mi buči. Danas ja u školu neću, baš mi se ne uči. A ja kao spavam doma i glava mi buči. Danas ja u školu neću, baš mi se ne uči. A ja kao spavam bolna i glava mi buči. Danas ja u školu neću, baš mi se ne uči. A ja kao spavam bolna i glava mi buči. Danas ja u školu neću, baš mi se ne uči. Thank you.
kako je na Dunavu? Pevaš o Dunavu pored Dunava. Je li zanimljivo? Jeste. Eto, čuli ste sve kompozicije u nižoj, dečoj kategoriji. Eto, pevale su i šta će biti kad porastu i o Dunavu i o svemu ostalom. Međutim, ova malo starija generacija, ona se već zaljubila i ona će pretežno o ljubavi da peva. Vidjet ćete i vi kroz koju godinu.